Tokom šopinga stariji znaju kakvo je olakšanje kada se deca zabavljaju nekim drugim stvarima, a još ako su u pitanju igre koje mogu da iskuse upravo u tržnom centru, onda je to pun pogodak. Džambo igre u Bigu Pazova bile su prava atrakcija za najmlađe koji su mogli da uživaju u pet aktivnosti, od kojih je naravno najpoznatija Ne ljuti se čoveče. Bacimo kockicu i koji broj nam stane i idemo, i ako stanemo na x onda se vratimo na kraj. Kako ti se sviđaju ove igrice? Lepo. A šta ti se najviše sviđa? Čoveče, ne ljuti se. Zbog čega? Jel to inače voliš da igraš? Da. Volim. A zbog čega ti se to najviše sviđa? Pa zato što može da igra četvoro ili više. A sa kim si ti igrala? Ja sam igrala sa tatom i sestrom. Šta si ti sve isprobala? Čoveče, ne ljuti se, ovu za trku iz boja i još moramo još dve da isprobamo. Šta ti se najviše svidjelo? Ovo uz dve boje što smo se takmičili. Zbog čega? Šta je to zanimljivo? Pa zato što kad bacimo kocku, onda kad stanemo na jedno polje, ako stanemo na x, onda se vratimo na kraj. Je bi voljela da postoje još neke igrice ovdje? Da. Koje? Šah. Pored igre Ne ljuti se čoveče, tu su bili i lavirint sa preprekama, matematički lavirint, džambo trka, džambo puzle. Uglavnom, deca jako dobro reaguju na sve teme. Imamo različite pakete igrica. Ovo su ovako neke malo jednostavnije igrice, ali jako lepo reaguju na to. Recimo da je ovo za osnovnoškolsku decu, pošto imamo već tablicu množenja i deljenja na ovom matematičkom lavirintu, ali svakako da to naše devojke malo prilagode da bude za decu svih uzrasta, tako da mogu svi da nam se priključe. Da ne zaboravimo onu stidljivu decu koja ne smeju sama da priđu, pa su tu devojke da ih privuku, privole da se igraju sa nama, jer bilo bi baš tužno da ne učestvuju, a to je doneto samo za njih. Svakog vikenda najmlađe očekuju razna iznenađenja, ali otkrićemo sledeće. Već u subotu, 6. jula, će se održati Big Pena Party od 17 do 20 časova uz interesantne animacije, najveće letnje hitove i naravno besplatan ulaz.